ты прилюди. Е, вона ж воно у Сербії окей. Я шерую на Viber, да ти дойде Алекса. Знам, да че он сигурно, да нече. Евана спонова у Сербиан Games Bill. Данас ćemo da idemo na... Danas ćemo da idemo na Pornhubenzi. Pornhub. Ne! Sačekaj! Da ti namestim, Jovane! To si inače, trenac, viš koliko kasni live. Sačekaj da ja... Znate, vidi sa stream URL-a, možda bila koja ti uđe na lanju. Bezde bre ljudi! Kako da stavim, da namještam da se... Bila koja ti uđe na lanju. Okej, nećemo to da čuvam. Jiiiiš! Jebim ti mamu, Jelena Krunić. Watching Jedan, aha, to smo mi, dobro. Jelena Krunić, znam da gledaš ovaj livestream, ja sam tako popularna osoba. Ovaj, mislim i je tebe sam popularnija. E, ovako, što se tiče Anđele Veštice, ona, mislim, zaslužuje da je tu gde jeste. Ti si glupača, ona raspala, kurva raspala. Istetovirana, naravno, Antihristu, jedan debilni, retardirani, bolesni. Mogu da se kladim da je na ovaj live stream neće reagovati ni drogirani pingvin, ni... Što je stao live? Nije stao live. Dobro, live nije stao. Daj mi da šerujem na Viberzin, Bitens. Kako da ugasim da se ne vidi desktopa? E, ne znam, to pokušavam. A kontam da je ovde. Nije, na ovom, nemoj kat. Nemoj kat! Nije. Na ovom, kako se zove? Ajmo ga ovdje. Ma šta radiš ti bre, to ti je na YouTube-u. Sprečite agresiju u porodici. Popite Andreja Mimicu. Gre! Mijau! Ja sam došla! Luba! Bebe! Gle, naslov jebote. Aha, znači ovo je ok, check resolution, please check the video resolution. Click resolution. Uff, nije dobro, viš kakav je video. Znači moraš da... Vidim kakav je video. Ne! Morati. Majmu, ne! Ja znam, čekaj bre, ovako ti se stavlja da bude preko celog ekrana. Ovo što radiš? Znam, pičko jedna. Ovako. A? Se gubeće, ona. Pogledaj, ovo se tek sad... Ovo ste ih sad uradili. Znaš koliko kasni live inače, svaki live kasni. Ju, pa kasni nam live, pa to ne može tako. Kruničko, slušaj, ovaj, ti si onako pićoka jedna ružna raspala, imaš ono tvoju jadnu macu, ovaj, što ti leži iza stala na ovom krevetu. E ovako. Kako da prekinem da se vidi ekran, a da se vidimo mi? E ovako je. Da, pa Google, mi smo trebali preko Google-a to da uradili. Pa da, preko Hangouta. Ugasi taj stream, evo te. Okej. Iako... Streaming, glasno. Sad ću vidjeti kako će se vidjeti. Hangouta. Ugasi taj stream, evo te. Viš? Kako je ovdje ovako? Katovano, ne znam zašto. Hangouta. Ugasi taj stream, evo te. Viš? Ovako se vidi. Ne vidi se s ekranom, ovako. Na rajku gledam. Katovano, ne znam za... Znači, start stream. Ajde, ajde. Ajde se ovog maksima. Ali daj, ja svako ne mogu nigde, Jovane. Ja mogu da mirujem, ne smijem. Smeš napolje. Jedva da smijem napolje, ne smijem da ti reći... Ej, da smijem na jednu firmu, ovaj, u 4 sati. Zašto? Pa idemo, dolazim na auto. Jovane, ja ne smijem toliko da se pokrećem, razumiješ. Pa nećeš, uopšte samo hodaš normalno, polako. O, super. Možeš i voziti bicikli.